U narednim minutima naše emisije sledi priča o zaštiti dece na internetu. Meni se tim povodom pridružila Katarina Joneva, ona je edukator, analitičar za politike sajber bezbednosti. Katarina, dobar dan i dobro mi došli. Dobro jutro, dobar dan i veliki pozdrav svim gledalcima. Kako ste danas? Fantastično, pošto sam dobila kafu. Jel da? Baš onako kako volim, tako da će biti uživanje pričati, popiti kafu sa vama i sa našim gledalcima. I edukovati ljude, što je negde možda i najvažnije. Najbitnije, ono što tvrdim i što garantujem, to je da će naši gledalci imati i tekako priliku da čuju neke korisne informacije koje se tiču baš zaštite dece na internetu, odnosno naših najmlađih. Ja kada sam spitala, krenut ćemo od toga šta je problem, vi ste mi rekli sve je problem. Jao, jeste sve problem. Jeste sve problem zato što daleko od toga ja uvek volim da napravim jednu onako malu razdaljenu u celoj priči i uvek volim da se distanciram. Pogotovo pošto su deca u pitanju, ljudi smatraju da ako ja upozoravam suviše na neke opasnosti, da time pokazujem animozitet prema sajber prostoru i društvenim mrežama i slično, daleko od toga. Sajber prostor je jedna zaista divna i fantastična stvar, jedno novo okruženje za sve nas. Pogotovo za najmlađe koji rastu upravo u ovom sajber dobu. Tako da ja podržavam i tekako i IT razvoj koji je zapravo iz godine u godinu u zemlji Srbiji sve jači i jači, sve veći i veći i tako treba da bude, Bogu hvala, ali moramo i prosto da priznamo činjenično stanje i da pogledamo istini u oči da kada su deca u pitanju programiranje i učenje osnova kompjuterskih veština jeste prioritet, ali ne smemo da zanemarimo i bezbednost. Tako da sam ja tu da malčice pokušam da podignem više svest našem društvu i pre svega da se obratim roditeljima koji jesu nosioci cele ove priče zaštite dece na internetu i da prosto njima kroz i savete i edukaciju malčice otvorim oči i prezentujem im da društvene mreže kao i sajber prostor nisu neko strašno mračno mesto ako znamo kako da se zaštitimo. A znamo da zaštitimo sebe ako znamo pravila igre. A pravila igre znamo ako ih sami napišemo, između ostalog. Dobro, koje je osnovno pravila igre? Ne dajte lozinku nikome. Evo, za početak, to je nešto što me u posljednje vreme, izvinjam se što sam ovako kao iz topa rekla, ali slučaj u Aranđelovcu je definitivno nešto što treba svima da nam bude nauk. I cela priča i cela tuča jeste izazvana zato što je neko imao poverenje u osobu koju nije trebao da ima poverenje i dao je svoju šifru na Facebooku. Dobro. Takvih slučajeva je mnogo, tako da je to prvo i osnovno pravilo koje ja volim uvek da naglasim. Ne dajte nikome šifru jer uvek postoji mogućnost zloupotrebe. I najmlađima se obraćamo ovog puta. Jedina osoba koja treba da ima vašu šifru su vaši roditelji. Ni najbolji drug, ni najbolja drugarica, eventualno brat, sestra, da. Ali pre svega roditelji i samo isključivo vi. Da, kada govorimo o mladim ljudima, hajde malo sad da popričamo o tinejdžerima i oni spadaju u kategoriju mladih ljudi. Često danas dolazi do tih situacija kada oni uđu u te prve veze, ljubavi i tako dalje, pa onda da bi dokazali neko poverenje upravo naprave takvu grešku. Daju svoju šifru, da li od Facebooka, da li od Instagrama i vrlo brzo nakon toga dođe do prvih problema. Mi moramo da prihvatimo da živimo dva paralelna sveta, zaista. Jedan je taj sajber virtualni svet na društvenim mrežama gde je sve fino, divno, krasno, ljubav cveta, uspešni smo, svi voze besna kola i sl. Imamo ovaj stvarni, realni, fizički svet koji živimo svakodnevno. Samo što onog trenutka kada mi odemo sa društvene mreže, na bilo koje, Instagram, Facebook, Twitter, zaboravljamo da smo mi samo za trenutak nestali, ali da sve što o nama ikada napisano i postavljeno i dalje cirkuliše. Veze kao veze, znate šta, ja sam rekla nekoliko puta više u šali, svako ko uspe u današnje vreme da sačuva normalnu vezu i nađe normalnog partnera, svaka čast ja skidam kapu. Mladi prave grešku to što se poistovećuju, odnosno više se trude da žive taj neki izmišljeni sajber svet, da bi se malčice predstavili i u društvu i smatrali to neko merilo uspeha i slično, a veze kao veze, pa složite se sa nam, postoji jako veliki broj čak i naših vršnjaka, mi smo mlade u najboljim godinama, skoro kao pa tinejdžerke naravno, ali recimo meni je apsolutno neverovatno da ljudi recimo bračni parovi prave zajedničke profile. Veze od nekoliko meseci prave zajedničke profile. Ide šala na Facebooku, ok, kada pukne veza, pukne brak, izvinite, ko u nasleđe dobija Facebook profili. Pre svega Facebook profil. Mene mnogo više brine jedna druga situacija. Imala sam takav slučaj koji mi jeste zabrinjavajući. Na stranu ljubomore, čarke, njih imaju u realnom životu. Da li je opravdano ili neopravdano, kažem, ona od trenutka kada smo na društvenim mrežama, mi smo svoju privatnost već izložili,
pomirili smo se sa tim da delimo sa nepoznatim ljudima stvari svog privatnog života, pa uključujući emotivne veze, ali sam recimo imala slučaj devojke iz srednje škole, iz jednog grada u Srbiji, koja nije, ovo zaista će čudno zvučiti, ali nije se libila da drugoj devojci naudi fizički kako je zapravo išla priča. Devojka je polomila devojci vilicu iz prostog razloga jer išao je dijalog ovako. Ja sam zapravo pitala u jednom trenutku na jednoj svojoj radionici na stranu to kada smo mi žrtve. Pa žrtve prosto pričaju svoje slučajeve, da li su bili uznemiravani od strane seksualnih predatora, da li im neko tražio raznorazne fotografije i slično, nego sam pitala da li neko nekada povredio nekoga posredno ili neposredno koristeći društvene mreže. Devojka je ustala bez problema, dete ima inače 16 godina i rekla ja sam drugoj devojci polomila vilicu. Zašto? To je isto bilo i moje pitanje nakon što sam popila 3 litre vode u tom trenutku i pitala dobro kako se to desilo. Pa lepo, ona, znate, tamo, ona je tamo lajkovala sliku mog dečka. Ja sam lepo rekla, alo maco, ne možeš to da radiš. Međutim, što je ona uradila? Na sljedećoj sici ona je ostavila komentar. Rekao, dobro i? Pa ništa, ja sam otišla u njenu školu, u njenu smenu i polomila je vilicu. Moment koji je mene tu zabrinuo, sam čin je katastrofalan, tipičan primjer vršnjačko nasilje. Mnogo mi je strašnije. Način na koji je ona to izgovorila. Sa takvom hrabrošću, sa takvim ponosom, bez da je tu pokazala bilo kakvu vrstu empatije prema drugom živom biću. I to je nešto što mene plaši, što može u narednim godinama biti sve više i više učestalo. I ono što sam rekla, svaka žrtva, bilo da li je dete, tinejdžer, roditelj, ženska osoba, muška osoba sa posebnim potrebama, kogod ima bilo kakvu vrstu nasilja, sajber nasilje spada u vrstu nasilja, ima iste posljedice po psihu kao i nasilje u stvarnom životu, to treba prijaviti. Da li je, kada je u pitanju sajber nasilje, to prijaviti nacionalnom centru koje se bavi ovom problemom, da li kada su teški oblici uznemiravanja i teške zloupotrebe poput dečije pedofilije, odnosno generalno pedofilije, da li to prijaviti našem VTK, zapravo upravo i za visokotehnološki kriminal Republike Srbije, ali tome se nekako mora stati na put. Žrtve jako često, i to je negdje praksa, to je iskustvo koje ja imam iz rada sa roditeljima i sa decom, deca se uplaše, kao i u fizičkom svetu kada trpe nasilje, smatraju da nemaju kome da se obrate. Pogotovo kada je, kažem, to sajber nasilje, kada je fizičko nasilje u pitanju, vi možete možda da se pomerite, vi odete iz škole, vi imate fizički prirodu oko sebe, imate možda neki drugi svijet. Sajber nasilje ne prestaje ono trenutka kada se izdvojite. Sajber nasilje je tu konstantno. I vama off dugme ne znači ništa, turn off computer ne znači vam ništa. Tako da je ekvivalentno zaista pravom nasilju u stvarnom životu i treba ga prijaviti, treba reagovati. Na prve simptome da je dete uznemireno, ponašanje roditelja, prosto roditelj mora da nauči da prepozna kada je njegovo dete ugroženo i kada je njegovo dete u problemu i mora da reaguje. Da li roditelji treba da imaju profile na društvenim mrežama, odnosno da li treba da budu prijatelji sa svojom decom i da na taj način nekako pokušaju da uđu u taj neki njihov virtualni svet? Ja imam jedan mnogo bolji predlog. Roditelji kao roditelji, punopravni građani naše zemlje, Republike Srbije i svih država ovog sveta imaju puno pravo, naravno, da koriste društvene mreže. Kada su u pitanju deca, jako mali broj ljudi zna da, recimo, Facebook ima politiku nekorišćenja interneta, odnosno društvenih mreža, Facebooka konkretno, za decu ispred 13 godina. I uvek je savjet da dete ispod 13 godina uz nadzor roditelja, odnosno da mu roditelj otvori Facebook profil, ali se to kod nas zaista ne primenjuje toliko i nije toliko popularno, niti se generalno o tome i priča suviše, ali je suština da veliki broj ljudi me pita da li treba da špioniram svoje dete. Špioniranje je jedna jako čudna reč i ja nisam veliki pobornik te reči. Čak i nadzor ume onako da bude poprično diskutabilna reč kada je u pitanju odnos roditelj-dete. Ja uvijek insistiram na jednoj mnogo jačoj reči, a to je poverenje. Dobro. Dete treba da se osjeti dovoljno sigurno da na tim prvim koracima kada stupa u sajber prostor, pre svega korišćenjem društvenih mreža, jer objektivno pogotovo deca u Srbiji manje, recimo, čitaju knjige, skidaju knjige, igraju igrice i uglavnom traže informacije, odnosno vesti po internetu, ali
oko 80% njih je aktivno samo isključivo na društvenim mrežama, tako da roditelj treba da bude tu od samog starta da uvede dete u celu priču oko društvenih mreža i mora da stekne poverenje. Zašto je to poverenje bitno? Zato što dete u bilo kom trenutku da je ugroženo od strane razno raznih zlih ljudi koji se kriju iza profila, razno raznih predatora, kako mi volimo da kažemo, preko bilo kakvog oblika maltretiranja. Dete, ako ne može da kaže i nema poverenja u svog roditelja da mu tako nešto kaže, može cela rodbina da bude prijatelj na društvenim mrežama. To nije rešenje. Jasno. Roditelj mora da uputi dete kakve fotografije može da kači. Mora da mu prosto objasni da ne sme svoj mobilni telefon, recimo, da ostavlja na društvenim mrežama, privatnu mail adresu, da ne objavljuje gde se kreće, jer nema potrebe za tim. Također treba da objasni da ako ne razgovaramo sa ljudima nepoznatim u stvarnom životu, nema potrebe da to radimo i u virtualnom svetu. Tako da su to neki poprično korisni savjeti kako da naše najmlađe zaštitimo. Jako su jednostavni koraci, ali mnoge se loše stvari mogu preduprediti upravo tim jednostavnim stvarima. Da, evo mi imamo prilike da vidimo i fotografije sa raznih tribina, jel tako da ih tako nazovemo. Šta je ono što ljudi najčešće pitaju, roditelji, ti malo stariji, koja je najveća nedoumica zapravo koju imaju? Meni je poprično interesantno pitanje za malo starije roditelje koji imaju mlađu decu, kad mi postave pitanje, ali znate, moje dete mnogo pismenije, mnogo bolje barata mobilnim telefonima, laptopovima od mene, ono je više u IT-u, zna više od mene i slično, znači ja ne mogu ništa da mu pomognem. Dobro. To je velika laž, mislim, to je velika nedoumica, ja lično verujem da čovjek dok je živ svaki dan treba nauči nešto novo ili ako ne baš svaki dan, onda jednom nedeljno. Ni naša deca nisu rođena sa smartfonovima u rukama, mi smo ih dali. Nisu rođena pored laptopa, rođena su pored majke i uz majku naprave prve korake, tako da ono što kako deca uči, ja shvatam da su oni mnogo i napredniji, ja shvatam da su roditelji jako zauzeti, da su problemima zbog raznoraznih okolnosti u ovoj državi, ja sve to razumem, ali ako roditelj nema vremena da se mačete posti svom detetu, makar jednom nedeljno, to jeste porodičan problem. Da, jesu li devojčice možda u nekoj nezavidnijoj situaciji u odnosu na dečake? Po istraživanjima na svetskom nivou koje sam ja čitala, ja sam se poprilično začudila da je odnos 52-48 kada su devojčice u pitanju. Da, jesu target grupa definitivno, ali ne zaostaju ni dečaci, pogotovo kada je u pitanju pedofilija, što je poražavajuće. Kažem, to su neki rezultati na svetskom nivou. Tako da koliko su nam devojčice ugrožene, toliko su ugroženi i dečaci, samo što svaki dečak, to znamo mi kakvi su naši dečaci, da su oni ratoborni, da oni mogu, oni su jaki, oni mogu sve da trpe, tako da se ti slučajevi zbog ustezanja ni ne prijavljuju toliko, ali kažem, ja sam se prva začudila da je odnos samo 52-48. Da, na šta treba da reaguju, evo, ukoliko nas gledaju naši najmlađi, koja je poruka koja treba da bude neko paljenje te crvene lampice, govorimo o poruci koju dobiju od neke nepoznate osobe. Gde treba već da se zapitaju da li ja ovo treba da kažem svojim roditeljima, da li ovo treba da podelim sa nekim, da li uopšte treba da odgovorim na ovu poruku ili treba da je obrišem, blokiram korisnika ili sada kako to već ide, ali gde već granica između toga što je normalno i toga što je manje normalno? Meni lampica se pojavlja ona u trenutku kada dete od 11, 10, 12, pa 15 godina, 16, ima 3,5-4 hiljade prijatelja na Facebooku. Dobro. Meni je to lampica. Vi se bavite novinarstvom dugo godina, ja sam bila jako dugo u novinarstvu i komuniciram sa ljudima, verujte mi, ja nemam 4000 prijatelja na Facebooku, prosto krećem od sebe. Zašto bih ja komunicirala sa ljudima koje ne poznajem? Ok, svako ima pravo uvek da mi se obrati, postoji messenger, naravno, odgovaram na poruke redovno, ali zašto bih ja baš toliko svoju neku intimu, po znacima, naravno, sam privatan život dela tek tako naokolo. Se zamislite kako je deci, ja sam mojih XY godina. 25? 25 peti put, ja to volim da kažem. Ako sam ja svesna toga da ja smatram da ja ne treba da imam 550.000 pratilaca, prijatelja, kako onda to dete od 12, 14, 15 godina, zašto bi ono imalo toliko? To je prvo neko upozorenje. Ali postoji jako logično objašnjenje i za to. Prosto živimo u takvom sistemu vrednosti da se smatra da je imperativ. Ako vi imate ogroman broj prijatelja, lajkova,
pa zovu se najbolje drugarice, zašto mi nisi lajkovala sliku i slično. Da biste dobili više lajkova, dobro, vaše odeljenje ima 20-30 učenika. Koliko? Pa nije to dovoljan broj lajkova. Ipak trebaju vam tako neki raznorazni kučići, mačići, saloni i slično. I to se pravi greška. Kako neko može da vam garantuje ko stoji iza tog profila? Bio je recimo slučaj koji je napao po znacima navoda i devojke u Srbiji, odnosno to je na globalnom nivou nešto što se zove tipična prevara. Da je neko ko se predstavlja kao princ Harry, šalje devojkama. Devojke prihvataju, ok, žele da budu princeze, sve je to lepo, ali verujte mi da na petu poruku taj isti takozvani princ Harry vama traži novac da izgradite sela u Africi. Pa mislim, sve je to super, ali ajde da mi gradimo neke stvari ovde u Srbiji, ne preko lažnih prinčeva. Tako da u principu, recimo, to je neki tipičan primjer. Bilo je i ovde i kod nas u Srbiji primjer su se ljudi lažno predstavili kao sportisti, kao glumci. Primjer Sergeja Trifunovića, na primjer. Tako da su to neke tipične prevare, ali kako to objasni detetu 11-12 godina? Poveruje, uplati, pošalje slike i to je već automatski problem. Ono što jeste jako bitno, sad ću vam malo preuzeti posao, nemojte mi zameriti. Ja sam pokrenula jedan projekat zvanično od ove godine, zove se Cyberatis, prevedeno sa latinskog, znači cyber bezbednost, odnosno odsustvo opasnosti, zaštićenost i bezbednost. I ceo projekat jeste namenjen roditeljima, odnosno zvanično predavanje i edukacija o zaštiti dece na internetu, namenjen roditeljima paralelno i deci. I ono što ja tvrdim na svojim predavanjima, kako u Beogradu, a pogotovo po Srbiji, moram priznati, sve više i više predavanja imam po Srbiji, jeste to da roditelj treba da bude uzor detetu, kako u stvarnom životu, tako i u tom cyber svetu. Ako dete vidi da vi imate ogroman broj prijatelja koje ne poznajete, ako dete vidi da vi šerujete, odnosno postavljate raznorazne sadržaje koje nisu adekvatni, pa da li su to... Mislim, neću ulaziti u muzičke ukuse, daleko toga. Ja prva slušam lepu Brenu i nemam problem sa tim. S druge strane, slušam i džez. I to je okej. U to neću ulaziti, ali ako postavlja materijale koji sadrže bilo kakva vređanja na rasnoj, nacionalnoj osnovi, seksualnoj osnovi, dete će se ugledati. Ako pogleda da mama kači slike koje nisu primerene majci deteta, zašto bi to sprečalo dete da ne objavlja slične fotografije? Naravno, roditelji uvek daju lični primjer. Da, tako da u principu mačite treba i roditelji da povedu računa i zaista da objasne pravila igre koje su objašnjena i u tom fizičkom svetu, jer svi smo nekako naučili ne razgovori sa nepoznatima na ulici, ne ulazi u auto ljudi koje ne poznaješ, ne veruj ljudima, ako imaš problem obrati se tome i tome. Ta pravila možemo da implementiramo i u cyber svetu i da znamo da naše deca koliko toliko jesu zaštićena. Kažem, daleko od toga, ponovo kažem, cyber prostor je divna stvar ako znamo da ga iskoristimo i da nema tog cyber prostora i ne bi bilo ni nas, da tako kažem. Prosto prebacili smo se svi na taj cyber nivo i od tradicionalnih medija i posao, kako funkcioniše banking, kako posluju i sve to fantastično i zaista treba da otvorimo vrata našoj deci da uživaju u svim blagodatima cyber prostora, ali da budu svesni da zaista iza nekih raznoraznih profila se ne kriju dobri ljudi, nego ljudi koji žele da njihovu i radoznalost i znatiželju, nepažnju, nekada i brzopletost, zloupotrebe u jako prljave svrhe. Da li program o kom ste govorili nudi neko rešenje šta se dešava kada već do toga dođe? Pretpostavljam da je preventiva najvažnija stvar u čitavoj priči, ali nekada ne možemo da predupredimo neke stvari. I kada dođe do problema, da li se u programu uopšte govori o tome? Na koji način rešavamo problem? Imamo nekoliko solucija. Ja sam neko ko se kune u opciju block, delete i mute za početak. I ja isto svakog dana blokiram ponekog. Mislim, stalo mi se ljudi smeju, ali psihopata na sve strane non stop. Evo, smeje se i naš kamerman. Ja kažem, ja sam neko ko se zaista kune, pogotovo blok i delete i doviđenja prijatno. A kažem, čak i za tih mojih nekih raznoraznih prijatelja na Facebooku ima prosto ljudi. Pa šta da radim? Promakne se. Pa napravi čovek grešku, čak i kažem, ja koliko god da sam aktivno na crnom polju, desi se i meni. Šta da radimo? Ali recimo to su neke opcije koje moramo imati u vidu. Podešavanja profila deteta je također jako bitna stvar. Dobro, privatnost, jel? Da, upravo tako. Nijedan profil ne treba da bude public za decu. Nema razloga da vama svako čeprka po Facebook profilu. Lepo, privacy setting,
nije public, idemo na drugu opciju, da prosto samo ljudi koje vi odredite da mogu da vam gledaju profil, da li Instagram, da li Facebook, to mogu i da urade. Da vas ljudi ne taguju na slikama, sadržaju i slično, takođe postoji opcija i za to. Vodite računa koga prihvatite za prijatelje. Kada vam neko deluje čudno, jer izvinite, detetu od 12 godina, ako neko od 70 godina pošalje friend request, to treba da bude neka lampica i za dete i za roditelja. Pa čak i od 30-40, zar ne? O da, da, da. S tim što u našoj javnosti, kažem, bilo je mnogo više slučajeva i kažem, Bogu hvala da su i mediji više krenuli da pišu o svim ovim situacijama, prosto da bi se baš podigla svest kod roditelja. Što je zaista pozitivna stvar, ali verujte mi da, ne daj Bože, dođe do većih problema, postoji, Bogu hvala, i u zemlji Srbiji svest o tome, postoje nadležni organi koji se bave ovakvom vrstom problematike. Pomenula sam već nacionalnog centra koji postoji, call centar gde se može prijaviti bilo kakvo uznemiravanje, da roditelji mogu takođe dobiti savete. Postoji net patrola, postoje sajtovi, kažem, da vi možete prijaviti nelegalni sadržaj, odnosno neodgovarajući sadržaj. I ne daj Bože za bilo kakva velika uznemiravanja, pogotovo koja se tiču pedofilije, tu je uvek policija. Da. Evo, imali smo sad primjer u Novom Pazaru, ako se ne varam, gde je otkriveno da upravo čovek koji je na Facebooku lajkovao stranicu Stop pedofilima, ili ja ne citiram, nego govorim, da je zapravo i sam bio pedofil. Da, to je nešto što mene kao građanke ove zemlje pre svega poprično porazilo. Verujte mi, ja sam neko ko je pratio grupu i znam da je veliki broj mojih prijatelja i veliki broj roditelja čak učestvovao u formiranju te grupe, bio je aktivan, davali su informacije, davali su fotografije, davali su prepiske upravo da bi roditelji bili zaštićeni. Meni je zaista poražavajuće bilo saznanje kada sam isto pročitala u medijima, da li je zvanično, da li nije, verujte mi, ne znam, zaista ne znam, ali ako to je istina, to je katastrofa. To samo govori da zaista ima ogroman broj psihopata. Žao mi je. Drugi izraz, sinonim, nemam. I poprično, znam da se neko naljuti kada iskoristim upravo termin psihopata, ali izvinite, drugog termina nemam. Jer kogod krene na dete, pa da li je fizički, da li je cyber svet i na bilo koji način želi da ga povredi, pa izvinite, on je psihopata. Tako da u principu, kažem, grupa jeste kao sama po sebi bila korisna i poprično olakšala svima nama koje se bavimo zaštitom dece. Na internetu olakšalo nam je malo život, ali je poražavajuće ako je to zaista istina. Da, o tome se pisalo, ali eto i na taj način skrećemo pažnju ljudima da nije ono što neko predstavlja na profilu 100% istina, nego naprotiv, imali smo i taj slučaj. Tako da o tome govorimo, da sve ono što zapravo neko piše, plasira, može da bude nešto, neka sušta suprotnost. Da. Da ne treba verovati svemu onome što pročitamo kod nepoznatih ljudi. Jeste. Sa druge strane, imamo jako veliki problem da objasnimo deci, i to znam da roditelji muku muče, to je taj neki neprimereni sadržaj na internetu. Šta je to? To je upravo to što ste malo pripomenuli. Plasiranje lažnih vesti, uznemiravajućeg sadržaja. Pa ono što ide, klikni, skandal, frka, trka, uzbuna, foto, info, video, šta god. Prosto je veliki broj portala, ja razumem, medije su u pitanju, njima treba čitanost, njima trebaju lajkovi i pregledi, definitivno, i to je okej. Ali za našu decu taj sadržaj može biti poprilično zbunjujući. Neko sam ko se bavi, pre svega, što se tiče mog stvarnog života i mog realnog života, bavim se zaštitom dece na internetu, ali što se tiče, recimo, mog naučnog rada, jer sam ja, sticam okolnosti, diplomirani politikolog za međunarodne odnose, master međunarodnog prava i doktorant na Fakultetu bezbednosti trenutno, bavim se sajberterorizmom. I poprično sam se bavila, recimo, spregom sajberterorizam i deca. Dobro. Pogotovo kada je Islamska država u pitanju, znam da ovo nije razgovor za prvo jutarnju kafu, izvinite, ali je prosto nešto što i tekako treba da se pomene, jer teroristi se više, to smo imali priliku da vidimo sa Islamskom državom, sve više koriste društvene mreže i postali su online teroristi i tekako plasiraju svoje informacije. Imaju veliki broj profila i na Instagramu, na Facebooku. Pa samo prošle godine je negde oko 200.000 Facebook profila, grupa koje su imale bilo kakvi dodirnih tačaka sa Islamskom državom, ukinuto, odnosno cenzurisano. Ali kako objasniti detetu sve što je, recimo, Islamska država postala, jako brzo postalo viralno. Širilo se ti pregledi,
se broje čak i u milionima pregleda, pa mislim najveće TV stanice i naši mediji su prenosili te snimke. Samo što je to bilo onako možda blaže cenzurisano, ali ono što je išlo po internetu, ono što ISIS objavljivao, je, verujte mi, blaga katastrofa. Kako vi da objasnite svom detetu od 7, 8, 9, 10, 11, 12, pa i 15 godina, da je upravo gledalo kako drugo dete, mali pripadnik Islamske države, odnosno pripadnik mladunaca kalifata, kako su ih oni zvali, drugom čoveku, odraslom, seče glavu. Kako to dete to objasniti? Daleko od toga da će dete koje gleda takvu vrstu snimka postati po defaultu terorista. Da se mi lažemo, neće. Pa, dobro. Ali je veliki problem što možda izazove kontraefekat, možda izazove agresiju, ponašanje koje nije uvek objašnjivo, a i dete samo po sebi zbunjeno. Tako da je to, recimo, jedna od potencijalnih opasnosti baš na samim društvenim mrežama i u cyber prostoru. Možemo li da kažemo ili da donesemo takav zaključak šta je najmanje opasno? Ajde da ne pitam šta je najopasnije. Ali šta je najmanje opasno? Twitter, Facebook ili Instagram? Twitter, jel? Pa Twitter, zato što koliko sam ja pratila u posljednji, baš pred desetak dana sam gledala neke statistike Twitter, sad će me verovatno svi Twitteraši mrzeti najviše na svetu. Ali Twitter umire i to je činjenično stanje. Twitter je predviđen za određenu grupu ljudi i Twitter je izuzetno koristan. Za decu koliko je Twitter bitan, pa nije možda toliko, ali za poslovne ljude, za medije, veliki broj naših kolega se poziva zaista na izvore informacije sa Twittera i Twitter je zaista, što se tiče posla, ekonomije, medija, odlična stvar. Instagram i Facebook podjednako, jer vi imate opcije deljenja svog privatnog života upravo kroz fotografije, kroz video snimke, kao i mogućnost da vam bilo ko u bilo kom trenutku pošalje direktnu poruku. Tako da je to podjednako je zaista zastupljeno. I ono što me poprilično, pa i nije me zapravo iznenadilo, to je da je Instagram sve jači i jači kao novi mediji i da Facebook koliko god je jak i ostaće verovatno jak, ali Instagram je sve definitivno jači i jači. Dobro, sad kaže, ovi stariji su na Facebooku, ovi mlađi su se preselili na Instagram. Imali istine u tome? Podjednako je. Podjednako je. Pa evo, verujte mi, ja sam pre 3 nedelje otvorila Instagram. Prosto moram i ja da budem malo više u toku i baš sam malo pre... Devojci koja će ući ovdje pričati o jednoj divnoj izložbi večeras, malo pre sam baš prokomentarisala šta moji prijatelji kažu. Ma opušteno, Katarina treba 52 dana da odgovori na poruku ili treba 52 dana da odgovori na komentar na Instagram. Ma ja bi odgovorila, nego ne znam. Prosto ja sam neko ko se to bavi društvenim mrežama, a ne volim ih. Kažem, ja više volim, ja sam ipak ta stara gada, to je to 25 godina, peti put. Ja volim ovaj realni život i ovaj realni svet. Svesna značaja cyber svijeta, tako da sam ja to onako lepa generacija uhvatila i to da se valjam u pesku sa 7 godina i da sa 17 godina imam kompjuter, dok kod dece pesak nisu vidjeli i parkove redko kad viđaju, ali od 4-5 godina aktivno se igraju šta i kako. Tako da kažem... Ali roditelji tu greše, izvinite Katarina što se prekidam. Oni kažu, vidi moj mali što je pametan, sve zna, ima 3 godine, zna sam da uđe tamo u aplikacije, zna da instalira, deinstalira itd. Pa su kao ponosni na to kako deca znaju da barataju telefonima. Jao, jesu, ali verujte mi da sam imala slučaj moje prijateljice. Recimo, ima sina 4 godine, dete ne zna što su Lego kocke. Znači, to je moj prvi kulturološki šok. Muško deta 4 godine ne zna što su Lego kocke. I drugi šok je bio kada dete, pošto mu je prosto ružno rečeno, a dala mu je telefon u ruke, jer ona prosto pije kafu i prosto mora da priča sa mnom dok pije kafu. Nema tu dete šta da sluša razgovore nas odraslih. Da je dete recimo konstantno odbijalo pozive, mahinalno kako stigne poruka konkretno njenog poslovnog partnera, dete odgovaralo tako svašta nešto. I napravi se zaista konflikt, napravi se greška. Odbio se bitni poziv i kažem, otkud dete zna šta je bitan poziv, a šta nije bitan poziv, ali bitno da ste vi dete naučili da ono zna da instalira sve samo i treba da zna, ali da ipak mu objasnite i neke druge stvari, a ne samo da igra igrice, odbija pozive, lista, mamin, tatin, Facebook profil i sl. Naravno. Kažem, sve zaista potiče od kući, sve zaista potiče od porodice i roditelji treba definitivno mnogo više vremena da posvete svoj deci.
Katarina, mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za emisiju Uz jutarnju kafu. Verujem da će program zaživeti i pričat ćemo, vidjet ćemo se svakako obzirom na to da je ovo i tekako važna tema za sve nas, ne samo u Srbiji, nego u čitavom svetu. Tako da uvek ćete rado biti moji gosti i eto, želim vam sve najbolje u daljem radu. Hvala vam najlepše. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, evo Katarina je pomenula, ja ću samo da dodam da ćemo uskoro pričati o jednoj zaista divnoj izložbi. O čemu se radi vidjet ćete za nekoliko minuta. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Kao da sanjam i dobro i zlo, od uvek sama živim po svom. Videla sve sam, lažne heroje, ljude i boje umorne. Da li si ti moje svetlo koje tražim, da me vodi kad je tamna noć? Kroz ta mesta razna lica gledam prazna, krijem te u uglu oka svog. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Poštovani gledalci, u nastavku naše emisije pričamo o izložbi pod nazivom Fidelium, koja će se održati, tačnije počinje danas i trajeće sve do 2. decembra. O čemu se tačno radi, reći će nam Aleksandra Vuković, PR ove izložbe. Aleksandra, dobro jutro, odnosno dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli i hvala na pozivu. Pretpostavljam da je sve spremno za otvaranje večeras. Pa mi kažemo da jeste, ali uvek kada se organizuju događaje i ostavljamo slučaju da možda nešto, svi imamo tremu, da li će sve biti kako treba. Dosta smo uložili u promociju svog truda, uložili u promociju ove izložbe, kao što naši umetnici zaslužuju. Pa samim tim je i trema povećena jer je interesovanje veliko. I sada samo želimo da sve prođe kako treba večeras i pravo da vam kažem, svi smo onako... Dobro, pod nabojem pozitivne jedne energije. Jeste, da. Da, možemo da uputimo one gledalce koji nisu u toku. Šta se mogu da vide danas i danas i sve do 2. decembra? Vi ste mi rekli, ono na što ste najponosniji je to da je spoj tradicionalnog i modernog. Jeste, da. Na prvom mjestu ja bih rekla da ova izložba okuplja naše najeminentnije mlade slikare, fotografe i skulptore. I oni će izlagati uglavnom slike i fotografije na ovoj izložbi. To su naši poznati umetnici. Imamo 5 devojaka i 5 muškaraca. Tako da smo i rodno senzitivna izložba. Je to namerno ili slučajno? Pa voljeli smo račune. Ja baš nisam htjela da imamo, pošto... Inače, kada gledamo istoriju umetnosti, uglavnom su to muški slikari. I sada je prosto došlo vreme da mi pokažemo da i dame su jednako talentovane kao i muške kolege i da prosto ih ravnopravno postavimo na sceni. To je naša odgovornost. Dobro. Milan Marković, Dušan Zlokolica i ja ovu izložbu pripremamo pa nekih možda godinu dana. Od odabira autora do odabira samih radova.
I evo sad, pri kraju smo, zahvaljujući kolegama iz VR All Arta, uspeli da pridružimo i VR izložbi, na što smo jako ponosni. Mm-hmm. Tako da će ovo biti prva izložba koja ima tradicionalno izlagane fotografije i slike, slika na zid, klasično, mm-hmm. Ali ćemo u jednoj sobi imati taj uređaj virtualne stvarnosti, koji će sve te slike prikazati u virtualnoj stvarnosti. Ovo su neke fotografije radova naših, ovo smo mi organizatori izložbe. Ja vam kažem kako lepi ljudi. I baš smo se tako spojili nas troje. Milan je neko ko je zaljubljenik u umetnost i sam je slikar. Dušan Zlokolica je istoričar umetnosti, a ja sam neko ko se bavi promocijom i organizacijom, jer mi je to u svojstvu. Da. Ovo su slike i neke skulpture naših umetnika. Tako da, nas troje smo se okupili kao neki idealan spoj, jer smo prepoznali da na tržištu umetnici su tu da stvaraju, a ne da se bave organizacijom. I jako teško u jednoj osobi možete pronaći nekoga ko je kreativac i nekoga ko svoje delo može jednostavno da plasira. Jer to su baš obično podeljene stvari. Jeste, baš tako. Imate ili. Naravno, čast izuzecima ima umetnika koji i te kako dobro umeju da prezentuju svoje radove i među našim umetnicima ima i nekoliko njih, ali nekako u većini slučajeva umetnik i nije neko ko treba da priča o svojoj umetnosti. Zato ste tu vi. Jeste, da. Mi to radimo iz hobija, to stvarno, zato što svo troje jako volimo umetnost i družimo se sa tim ljudima, prepoznajemo njihove boljke i to što ih muči i prosto eto, uzeli smo da to nekako ispravimo, tu nepravdu na tržištu. Kako ste birali radove? Pretpostavljam da nije bilo lako. Odabir umetnika je vršio Milan Marković prema nekom svom senzibilitetu. Inače, ideja je potekla od njega, zato što je on neko ko je izlagao u Parizu na dve izložbe i tada se upoznao sa tim poteškoćama sa kojima se umetnici suočavaju. I rekao je da hajde da preuzmem na sebe i da iskoristim svoju platformu kontakata da ovo malo popravim. Tako da je on odabrao ovih 10 umetnika, a Dušan Zlokolica kao istoričar umetnosti je kurirao njihove radove. Dobro. I on ih je, pošto su to umetnici koji su svi različitog senzibiliteta, potpuno su različiti stilovi kojima oni rade. On ih je povezao pod tim nazivom Fidelium zato što je pronašao da svaki umetnik, ono što im je zajedničko, je ta neka duhovno istraživanje tih važnih pitanja životnih. I svako na svoj način, kroz svoju simboliku, daje odgovore na ta pitanja koje čovečanstvo inače muče. Dakle, možemo da kažemo da je to neki motiv, light motiv čitave izložbe. Koliko, rekli ste, i mene vrlo raduje da činjenica da je veliko interesovanje za ovu izložbu. Pretpostavljam da je marketing i taj vaš deo posla tu i tekako važan, ali nego potpuno sam sigurna da se u medijima ne priča dovoljno o umetnicima, ne priča se dovoljno, ne postoji prostor gdje možete da najavite izložbu, da je kvalitetno predstavite, da je zaintrigirate, ne samo Beograđane, već i ljude iz čitave zemlje. Je li to možda najteži deo posla? Pa jest. Između ostalog. Jest. Doći do te neke šire publike. Jer šta su mediji? Mediji su samo jedan od kanala kako se mi obraćamo široj populaciji. Naravno, postojanje društvenih mreža nam danas u mnogome omogućava da mi mimo televizije i radija dođemo do neke populacije. Kad smo pričali o društvenim mrežama, eto jedne dobre stvari. Jeste, da. Ima dobrih stvari. Ali sa druge strane, opet, ako želite da neku temu koja je značajna, opet proširite do nekog još šireg auditorijama, tu je televizija i dalje neprikosnovena. I nama jako znači to što ste vi imali sluha, koleginica Maja Živanović sa Studija B je također imala sluha. I iznenađujuće, zbog tog nekog baza koji smo napravili na internetu, prvi put nam se desilo, pošto je ovo druga izložba koju organizujemo, prvi put nam se desilo da nas mediji pozovu, zato što su vidjeli da se tu nešto dešava, da gostujemo. Pa će večeras doći i O2 televizija, sada je Dušan Zlokolica baš u ovom momentu na N1 televiziji. Mislim da je to
Na to smo jako ponosni. Mislim da je to jako značajno, da se o tim stvarima priča i da donesemo neke značajne i važne teme u televizijsku minutažu mimo svih realitija i politike i svega od čega je narod umoran već. Da. Imaju li mladi ljudi danas sluha za umetnost? Obzirom na to da konstantno slušamo kako mladi ljudi brzo žive, nemaju vremena ni za što, nemaju vremena za svoj društveni život, da ne pričamo o tom nekim kvalitetnim stvarima koje mogu da se posvete jer je borba za egzistenciju poprilično jaka i u nekim slučajima čak i izgubljena. Da li postoje mladi ljudi koji pronađu vreme za sebe, ne shvataju život toliko striktno, da se tako izrazim, već prosto ugode sebi i pronađu sebe u nekoj vrsti umetnosti, u ovom slučaju u slikama? Pa ja iskreno da kažem, nemam sad nikakvu statistiku u glavi, ali želim da verujem da toga ima. Zato što, mi smo okruženi tim nekim društvenim mrežama koji su isključivo vizuelnog karaktera. Pa želim da verujem da nas sve podstiču da budemo malo kreativniji. Ti čak i u odabiru nekih filtera tamo na Instagramu ispoljavaš neki vid svoje kreativnosti. Mladi su do sada manje više bili i uskraćeni zbog nepostojanja muzeja u Beogradu. Mi smo morali da otputujemo u glavne gradove koje kakvih država ne bismo li videli neko umetničko delo uživo. Tako da verujem da se otvaranje muzeja savremene umetnosti, a nadam se i uskoro Narodnog muzeja, da će mladi sve više imati priliku, a i naviku da se time više i više bave. Naravno, postoje izložbe, mislim da je više nego ikada galerija koje svake nedelje imaju neke izložbe i toga ima i one su posjećene, ali opet institucionalna podrška kroz muzeje koji rade je neophodna. Ja znam koliko je teško danas mladim umetnicima da uopšte dođu do neke galerije, naročito onima koji su neafirmisani. Evo, igrom slučaja, moje dve najbolje prijateljice su slikarke i znam kolika je to muka. Pa imate li neku izložbu iza sebe? Nemam. Pa žao mi je, samo afirmisani umetnici mogu da izlažu u našoj galeriji. I to su odgovori na koje često nailaze mladi ljudi i tu onda nastaje taj neki problem. Da li da se opredele da rade ono što vole, a sa druge strane neće naići na neki pozitiv odgovor, nažalost. Ne pričamo generalno, naravno, čast izuzecima, ali dešavaju se i takve stvari. Ili da odustanu od onog što vole i upravo ono što sam malo čas pomenula, da jure za tom nekom egzistencijom i da rešavaju egzistencijalne probleme. Da, nažalost, to je od uvijek bilo pitanje umetnosti. Pa jest. Kada pogledate i kroz istoriju, najveći umetnici su se dosta u životu toga morali da se odreknu da bi se bavili svojom umetnošću. Ja mislim da to nije pitanje našeg vremena. To je tako od uvijek bilo. Ono što je moj savjet je da se bave svojom umetnošću, jer stvarno samo je pitanje momenta, ako su one dovoljno posvećene tome, pitanje momenta kada će taj talenat nabujati toliko da ih i tržište i galerije primete. Da. Kako je došao do odabira mesta na kom će biti izložba? Dobili smo prostor u kući Kralja Petra. Milan je pokucao na razna vrata i kuća Kralja Petra je u posljednje vreme dosta otvorena prema mladim umetnicima, specijalno mladim. Eto, jedan dobar primjer. Jeste, da, i oni su sjajni, taj prostor je izuzetan za izlaganje. Tako da smo od njih dobili podršku i tako smo i odabrali mesto. Prošle godine je podrška došla od strane Udruženja kulture Parobrod. Sljedeće godine vidjet ćemo ko će biti. Možda nas prepozna još neka institucija. Da, dakle ne odustajete. Planirate da ovo bude jedna tradicionalna izložba koja će se održavati jednom godišnje, ali tako? Da, krajem svake godine. Najverovatnije ćemo birati umetnike koji su u toj godini iskazali neki izuzetan rad. A opet, ja kažem, prošvercovati neke mlade koji možda nisu još toliko popularni, ali ćemo im pružiti tu platformu. Tako da verujem da ćemo ovo nastaviti tradicionalno kao svaki godin. Da, moram da vas pitam, Aleksandra, obzirom na to da se družite sa umetnicima, pa možete možda da donesete neki zaključak. Kako danas žive umetnici u Srbiji? Sad verujem, ako nas gledaju ljudi koji se bave umetnošću, kažu, jao, gde si to pitala? Ne stoji nam na muku. Pa ja mislim da je to jedan... Ajmo iskreno. E ovako, sad zavisi za koji aspekt me pitate. Ja ću reći za onaj koji ja mnogo više cenim. Ja mislim da
U ovom surovom kapitalizmu gde mi svi sedimo za računarima i gledamo kakve Excel tabele, da oni imaju sreće što mogu da se bave nekim istinskim životnim vrednostima, nekim istinskim životnim pitanjima i da kroz svoju umetnost i kreativnost to ispolje na način na koji je njima blizak. Slažem se, da. O ovim drugim stvarima nećemo da govorimo, obzirom na to da je pozitivan povod za vaše gostovanje. I eto, ostalo nam je toliko vremena da još jednom pozovemo sve, dakle, svi koji žele da dođu, svi su pozvani. Svi su dobrodošli, ulaz je besplatan. Izložba će zbog tehničkih ograničenja samo danas imati te VR uređaje gde će posetioci moći da vide i virtualnu stvarnost, ali izložba je bez toga otvorena do 2. decembra. Ulaz je slobodan, kuća Kralja Petra je predivna, još ako nas posluži vreme, stvarno ćete moći da uživate i u tom dvorištu te divne kuće, a i u divnoj umetnosti. Tako, Aleksandra, mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Želim zaista da ovo nekako postane tradicija i da se viđemo svake godine u neko ovo vreme i da najavljujemo iznova neke dobre i kvalitetne izložbe. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Evo, ja ću se na samom kraju zahvaliti mojim prijateljima iz butika Max, koji se nalazi u Sokačetu broj 2 u Pančevu. Dakle, pozdrav za moje drage Pančevce. A pre svega hvala svima vama. Odakle god nas gledate i odakle god nam se javljate. Zaista nam je mnogo drago što nas pratite, što komentarišete naš rad i što učestvujete u kreiranju naših emisija, obzirom na to da je mnogo pitanja koje želite da postavite i naravno broj telefona na koji nam se javljate, tačnije telefon koji stoji u režiji je uvek usijan, tako da je nama posebno drago da vidimo da ste i tekako zainteresovani da učestvujete u raznim diskusijama i da iznesete svoj stav koji mi i tekako kao kuća poštujemo. Poštovani gledalci, sutra od 10 časova, dakle isto mesto, isto vreme, isti voditelj, samo drugačiji gosti i to fantastični sagovornici kao i uvek. Ja vas srdačno pozdravljam i želim vam da lepo provedete ostatak današnjeg dana.